Bravo. Dobar dan i dobrodošli u Plavu pticu. Dobar dan. Dobar dan, Hvala. dobrodošli. Kažite nam kada i gde je nastao step? Step je nastao davno. Neki kažu da su ga izmislili mornari, pošto im je bilo dosadno na brodu, nisu imali muziku, pa su oni udarali u pod i sami pravili svoju muziku. Drugi opet kažu da je irski ples nastao tako što su Ircima je bilo zabranjeno da se zabavljaju kad su bili pod Englezima i onda u pubovima, kada su hteli ipak da nešto radi, da se igraju, oni su stajali iza šanka i tapkali, a ruke su im bile mirni, gornji deo tela, i Englezi kada su prolazili pored puba nisu videli da oni igraju, a oni su tapkali. Da li postoji razlika između američkog i irskog stepa? Postoji, i to velika. Irski step je potpuno miran, dakle telo je skroz mirno, od kolena na dole se nešto dešava, od kolena na gore praktično ništa. Da. U američkom stepu se celim telom nešto dešava. Igra celo telo, ruke, noge, gornji deo tela, sve. Koje su specifičnosti cipela za step? Pa, evo ovako. Imamo štiklu koja ima ovde jedno ispupčenje da bismo mogli da uradimo klikove. To se zovu klikovi. Napred na cipelicama imamo takozvani tip kojim zapravo većinu vremena i udaramo. Mnogi misle da mi udaramo stalno i prstima i petom, međutim mi najčešće udaramo samo prstima. Da. Zatim možemo još da udarimo i tipom o štiklu i tipom o tip, tako da ima raznoraznih mogućnosti kako sve udaramo. I kombinacija. Da, a što se tiče muzike, da li postoji neka specijalna muzika ili može da bude Pa u kakva suštini god? postoji irska muzika uz koju se najčešće igra. Irski ples, ali sve češće se igra i uz Michael Jacksona, Madonu, tako raznorazne druge modernije pesme. Tako da u principu irski ples može da se uklopi uz bilo koju muziku. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala vam na gostovanju. Hajde da uradimo nešto, da napravimo za kraj. Znaš, nešto Znaš šta, nešto nečega da se setiš. Da, pošto smo već toliko pričali o obući, imam jedno iznenađenje za tebe. Za mene? Ti? Ja želim da te naučim kako da napraviš privezak za ključeve od pertli koje vam više ne trebaju. Hajde. Hajde. Zajedno ćemo. Zajedno ćemo. Može. Evo ovako. Idemo. Uzmemo 2 dugačke pertle ili 4 kratke i vežemo jedan čvor na vrhu. Ovako. Da zaveže. Da. Dobro, čekaj. Dobro. Ajde. Ok, da vidimo, Osmane. Odlično. Dobro. I sada taj čvorić ovako prevrnemo. Prevrnemo. Da. I sad, preko palca prebacimo prvu pertlu, u ovom slučaju to je bela, i svaka sledeća